Sjajan povod. Beograd će biti koji po redu grad koji će obraditi pesmu čuvenog Farela Happy? To samo YouTube zna. Ne znam koji će biti po redu, ali definitivno falimo među svim tim svjetskim metropolama koje su snimile, prestonicama koje su snimile svoje viđenje Happy, odnosno da i postoje ljudi koji su srećni svim ostalim gradovima. I nekako sam se ja zapitao jedan dan, čekaj, zašto nema samo Beograda? I kao, ako neće niko to organizuje, ja ću. I onda sam pozvao neke prijatelje koji se bave profesionalno montažom i kamerom. Organizovali se jako brzo, pozvao ljude preko Facebooka da dođu, na 4 lokacije smo to podelili, ovo je sada druga lokacija. Koja su lokacije? Prva je bila kod Kalemegdana, išli smo ka Dorćelu, sad smo u parku ovde, pa idemo opet ovaj donji deo Dorćela, sutra smo na Keju, Zemunskom i kod Juge, tako da to je otprilike to, za vikend montiramo i ja se nadam ako Bog da, od ponedeljka. Ugledati svetlost dana. Da, da, od ponedeljka će to, eto, i Beograd biti veseo i poslati neku poruku. I da ako nismo veseli, trudimo se da budemo veseli. Aha. Eto, to je to. Možete i ono ko making of da napravite. Koliko ljudi učestvuje onako cirka? Ja sad otprilike po ovome što sad vidim negde, ovdje ima negde oko 15-20 ljudi, bilo je jutros negde 12, sutra bi trebalo još neki 30-40 ljudi, tako da mislim da će to biti dosta, preko 60 ljudi. Od 7 do 77 godina. Od prilike, i manje, i manje ima, da. I manje. To je u skladu sa tvojim statusom juče, kao uticajan bloger, facebooker se stavio, šaljimo pozitivnu energiju u kosmos, možda nam se vrati. E, upravo to, pa da, ako stvarno razmišljamo svi negativno i depresivno, samo da ulazimo u utopiju, ajde da tu utopiju pretvorimo zajedno u sreću i da pokušamo da budemo srećniji, nasmejaniji, šta god da se dešava. Jer ništa ne gubimo. Ništa ne gubimo, generalno možemo izgubimo samo tu depresiju. Yeah.